Sponzor emisije Dunav osiguranje. U emisiji Naša priča vodimo vas u selo Čestin kod Knića. Upoznaćete mladi bračni par Nikolu i Radmilu Đurković i njihovog prijatelja Nenada Ostojića. Njih troje su već u prvoj godini proizvodnje i prerade paprike pronašli svoj put. Nisu ih omeli sušna godina ni ostali poslovi na selu. Prvo dete, prva godina braka, prvi uspeh u poslu. Sve je u tom znaku mladom bračnom paru Đurković. Do sada su se pokazali kao dobri stočari i proizvođači mleka, a zajedno sa prijateljem Nenadom oprobali i u zahtevnom uzgoju paprike. I po tome prednjače u kraju u kome žive. Velika prednost dva prijatelja je i diploma Agronomskog fakulteta u Čačku. Prvenstveno od zaštite, od pripreme zemljišta, od mineralne ishrane, od svega što prati neku uspešnu proizvodnju. Nikola i Nenad, okosnice u proizvodnji paprike, zajedno jedva da imaju 50 godina, ali osim stručnosti, u posao koji su započeli, uložili su i iskustvo. Nenad potiče iz porodice povrtara, a Nikoli je iz stočarstva nastala još jedna ideja. Pa inicijativa je krenula zasigurno od Nikole, on je bio glavni, da kažemo, on je prvi dao ideju i onda smo se, eto, moj porodično rade već godinama, bave se paprikom, kupusom, tako da smo onda, eto, zajedno krenuli. Pošto moja porodica predaje mleko već dugi niz godina mlekarama, imali smo neku priču i saznali smo da mlekare baš traže Somborku za pravljanje paprike u Pavlaci. I tako smo počeli tu neku priču i razmislili smo, ajde da probam. Nenad je iz susednog sela Vrbeta, ali nije tu podigao zasad nego u Čestinu. Na 40 ari gaje Somborku i manjim delom crvenu papriku. Razlozi su jednostavni, sastav zemljišta i blizina vode. Tako su se prijatelji obezbedili i od velikih suša koje su letos pogodile sve poljoprivredne kulture. Kada je prošla udarna kriza, njihov posao je krenuo svojim tokom. Godina je bila malo zahtevna po pitanju visokih temperatura u početku, mada je posle to na kraju je bilo prijatno, da kažem, kišovito i sa optimalnim temperaturama, pa nismo imali na kraju problem. Znači, možemo reći da je godina pogodovala paprici, je li tako? Na neki način može da se kaže tako, šta god, obzirom na ekstremno visoke temperature, pa hladnoće, smenu jednu godišnjih doba u jednom kratkom vremenskom periodu. Pa godina je kod nas ovde je pogodovala, ja mogu da kažem slobodno, eto, jesmo imali samo u startu u rasađivanju dosta velikih gubitaka zbog visokih temperatura, ali posle, kasnije, stvarno je bilo vreme pogodno za gajanje paprike, nije bilo preterano ni neke zaštite, sve je u nekim granicama. Šta hoće paprika, Nenade, opet kažem, oslanjamo se na neko tvoje iskustvo, obzirom su tvoji dugogodišnji povrtari, pa si imao kako hoće zemljište, koliko je ovde ovo gružansko tle pogodno za uzgoj paprike? Pa paprika je zahtevna prilično, ona ne zuguje za džabe kraljicom povrća. Ona je jako zahtevna za ishranom, znači troši velike količine hraniva i zemljišta i zato je neophodno prije sadnje izvršiti obilno džubrenje parcele, da li stajnjakom i mineralnim džubrivima, najbolje kombinaciji. Zahteva lakša zemljišta, propusna za višak vode, ali s druge strane je zahtevna i prema vodi, znači ne trpi sušu. Odgovaraju tako da bude koren, da je bude dobro snabdeven vodom, a da opet budu visoke temperature zbog bolesti.
Što se tiče zemljišta koje mi imamo, ovo je Nikolina parcela. Ona je, mogu da kažem, idealna za gajanje paprike. Iz razloga što je ovdje, radili smo analizu zemljišta, ovdje je neutralna je pH vrijednost sa optimalnim sadržajem kalijuma, fosfora i organske materije. Zemljište je veoma rastresito, pored rijeke je i baš odgovara paprici. Mogu da kažem da je bukvalno idealno za gajanje paprike. Ovdje, nedaleko od parcele, jedna rečica, potočić, kako bih nazvali, je li obezbedjeno ovdje navodnjavanje? Kažu, paprika hoće vodu, nema... Pa, ovo je Čestinska reka, mi je zovemo reka u suštini. Jeste, ona teče u suštini cele godine. Bilo je par dana ove godine da je presušila, ali mi imamo u njoj iskopan bunar, da kažemo, koji obezbeđuje vodu za navodnjavanje, ali imamo kapo kap i foliju, tako da je utrošak vode sveden na minimum, tako da smo to nekako izbalansirali. Kroz sistem smo, znači sistem kapo kap, pustali smo vodotopiva đubriva. Na početku smo radili također i zaštitu od insekata koji podgrizaju koren i održavali tu optimalnu vlažnost zemljišta ispod folije. Pošto je u tom početnom delu godine bilo visokih temperatura, bila je suša, baš velika suša, uspeli smo da je održimo na, da kažemo, na nekom nivou i da ona kasnije da brzo i došlo do roda, da kažem, ona je, pogotovo u Somborku, ona je brza paprika, ona nakon rasađivanja već nekog malo vremena prođe i ona kreće cvetanje i plodonošenje. U prvoj godini prijatelji su stekli i bogato iskustvo. Jedno od većih je da uzgoj paprike nije ni malo jeftin. Ali novac se na bilo koji način vrati, pošto predan rad nikada ne može da propadne. Ono što su oni imali je najveća dobit. Sloga porodica Đurković i Ostojić. Ujedinili su se svi da pomognu Nikoli i Nenadu i ne angažuju dodatno radnu snagu. Sada su trenutno variranja u ceni đubriva i ovih folija i sistema kapo kap, tako da su možda tu najveća ulaganja, ali mi smo imali proizvodnju rasada, tako da smo i tu dosta uložili u kontejnere, substrat, tako da i tu dosta ode novca za neke stvari. Što se tiče nekih ukupnih ulaganja, otprilike tu bude do čak i 200.000 na ovih 40 ari. Već je, da kažemo, pred kraj, oktobar je već mjesec i privodi se kraju berba paprike. Koliki su prinosi, koliko je bilo realno očekivati sa površine od oko 40 ari, s obzirom na godinu, s obzirom na, mislim, shodno uslovima, naravno sve zavisi od godine do godine, ali kako ste vi konkretno zadovoljni prinosima i koliki su u proseku, još nije završeno, ali kažem, pred krajem negdje tu već? Pa mi smo očekivali negdje od 7 do 10 tona, sad zavisno, malo je to varljivo, prognozirati neku kilažu. Trenutno smo negdje prešli smo 7 tona sigurno, nismo još pravili, da kažemo, presek, ali je prinos je, da kažemo, zadovoljavajući. Ne možemo tu u Sombaci ne može da se očekuje neki visok prinos jer je sorta im dosta ima gubitaka na seme je veoma onako da kažemo neujednačeno, ima tu i sitne i krupne i bilo je i crvene paprike u semenu, tako da malo je to. Koliko paprika traži prisustvo čoveka? Kažu koliko, da li to ide nešto onako u etapama nekim, kada, šta, kako ide? Pa najviše je bilo posla u rasađivanju, to je bilo stvarno najteži deo posla. Zato što su bile i visoke temperature, a i na folije malo zahtjevnije rasađivanje, zato što mora da se vodi računa da rasad ne dohvata foliju i da svaka rupa na foliji bude zatvorena zemlju. To je, da kažemo, ručni rad, mora sve da se, svaka biljka mora da se probuši rupa, da se zatvori posle. Tu je najviše posla bilo, nakon toga, i zato smo se odlučili na foliji da radimo, znači nema okopavanja, radili smo samo između folija obradu kultivatorom i tako da smo, znači imali, vodili smo računa o bolestima, o navodnjavanju, ali to smo nas dvojica sve odradili, nije imalo potrebe za nekim dodatnom radnom snagom do berbe. U berbi posle naravno mora da bude dosta ljudi sa strane.
Upravo sam to htjela da pitam, koliko često se obavlja berba i pretpostavljam da je to onaj deo kada se mora angažovati neko sa strane. U načelu obavljate porodično, onako i vas dvojice sve što možete odraditi, ali tako? Pa mi u suštini radimo sve porodično i radnici koji beru su iz moje i njegove porodice, tako da tu smo to imali tu sreću. Ali što se tiče berbe, to je na nekih 7 do 10 dana, zavisno od vremena. Ranije, kad smo krenuli sa berbom, bilo je na 7 dana, sada već na 10, možda već i na 15, pošto je sada malo hladnije vreme, biljka sporije radi i sporije naliva plodove. Svi su ovde, ove naše, što bi rekli, dve porodice su angažovane i ovde u ovoj proizvodnji, i u preradi, i u plasmanu, naravno. Drugačije kada šest ljudi, svako radi u nekoj firmi, preporuči. I u podeli dobiti, naravno, svi ste tu, jel tako? Naravno, naravno. Sve na ravne časti. Sve na ravne. Pastorčarstvo je jedan veoma kompleksan proces gde imamo isto gajanje nekih ratarskih kultura koje bi plasirali, koji bi upotrebili za ishranu stoke. A ovde imamo povrtarski deo gde imamo jednu kulturu koju kasnije plasiramo i obrađujemo. A za stočarstvo nam je potrebna sila mehanizacije. Mnogo je teže ishrana stočarstva nego proizvodnja paprike. Ali negde ti si našao neku... Mi smo našli kombinaciju. Gde, na primer, kada kreće proizvodnja paprike od samog rasada do rasađivanja, mi smo u tom periodu, za sad, nismo u njivama za ratarske kulture još uvek. Jer ovde kod nas je kukuruz najzastupljeniji i pšenica. Koje su uzgajaju. Pšenicu smo imali sad je sejem u oktobru, a paprika se završava. I uklapamo tako da imamo mogućnost da somborku, na primjer, posle ječma, ozimnog ječma, posle njega možemo da posejemo somborku. I tako iskorišćavam na jednoj parceli, smenjujem dve kulture. S tim što kod mlečnog govedarstva, to je otprilike najteža govedarstvo, najteža grana poljoprivrede otprilike, ali je negde ta ljudi se ne odlučuju da i dalje gaje stoku zato što je to neki mesečni priliv. Bude retko gde u kojoj grani poljoprivrede može da se mesečno od svakog meseca zapravo prihodi. Pa mi od stočarstva imamo neku sigurnost. Tačnije, svaki mesec imamo neki priliv novca koji se obrće za potrebe kućne, za račune, za sve ono što jedna porodica u Srbiji plaća. Kada govorimo o vremenu i stalnom radu, pravi primer je i Nenad. Zaposlen je, ali se ne zadovoljava platom. I nije to jedini razlog. Koristi sve što mu je dato. Napravi se vremena i za posao, i za kod kuće, dodatno kao neki izvor, mada je to, mogu da kažem, nekom pola-pola. Znači, pola vremena sam tamo, pola ovamo. Vikend je svaki rad, nema nedelja, nema ništa. Znači, praznik, sve stalno se radi. Znači, može da se ukladi posao i poljoprivreda i ovako dopunsti kao dopuna budžetu jako dobro dođe, ili tako? Pa naravno, pogotovo sada, pošto imamo variranje u ovim cenama i svim ovim dešavanjima koje nas prate, tako da uvek dobro dođe koji dinar sa strane, a uslove imamo sve samo da radimo. Ljudi svojim radom grade svet, učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam kuće grade, a domaćini, uprko suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede.
Sa naših njiva na vaše trpeze je slogan koji su osmislili Nikola i Radmila Đurković i njihov prijatelj Nenad. Potrošačima jedino preostaje da otvore teglu i probaju šta su oni napravili. Glavni majstor za pripremu zimnice je Nikolina supruga, a kupci mahom Beograđani. Za samo godinu dana Đurkovići i Nenad su mnogo toga pokrenuli u Čestinu i okolini Knića. Pokazali su da i u tom kraju paprika može biti isplativ posao i još ukusnija u gotovim proizvodima, a ne samo u onim industrijski dorađenim. U startu smo krenuli sve da prodajemo kao sirovi proizvod mlekari. Dok nismo posle krenuli da jedan deo ostavljamo, da za nas, odnosno da mi prerađujemo u zimnicu, to je možda nekih 20% od ukupne količine, s tim da sad već pola-pola je. Sada je već pola ide u preradu našu, a pola ide kao sirova paprika. I kolika je cena svežeg proizvoda? Pa mi trenutno prodajemo po 90 dinara belu, ne šarenu, nego samo belu somburku. I kako ide prodaja? Ide li paprika? Kako se ode u ovom kraju? Gde odlazi? Ide paprika. U suštini prodamo sve, ništa nema da se, da kažem, baci ili nešto da se da ostane neprodato. Uvek se traži, da kažemo, kilo više. I tako da nemamo problem sa plasmanom proizvoda, čak i prerađenog i sirovog. Pa zajedno smo oslušili, što bi rekli, tržište i došli do te ideje i počeli. Počeli stidno, po 50 kg ostavljali ovako, onako, pročulo se. Najbolje je direktna preporuka. Kad vas neko direktno preporuči, proba taj proizvod, to je, znači, svako ko je probao je naručio. Mi smo se skupili jedno večer i pričali, kao, ajde da probamo to stidno, 50 kg. Probali smo. I, što kaže, raširili smo tu priču i ljudi su počeli da kupuju to. To je sasvim počelo onako solidno da ide. Mi smo zatim opet povećali količinu na neki 100 kg, sad možda imamo i do 200, 300 nekad preradimo u toku nedelje. Sada ni sve količine žute paprike ne završe u mlekarama. Žene u porodici Đurković od nje prave vrlo ukusne salate. Njima je neophodno konzerviranje, ali znaju one i tajnu za otpornije sorte koje opstaju sa prirodnim dodacima. Somborka ide sveža i uglavnom je samo ubacujemo u sirće, konzervans, vinobran, so i šećer koristimo i ona se provuče kroz tu smesu i ostavimo je da prenoći jednu noć u velikim kacama, a zatim sutradan je pakujemo u tegle. Što se tiče crvene paprike, tu ne koristimo konzervans. Umesto konzervansa stavljamo med domaći i uglavnom se ona cepa. Takođe se ne bari, isto se pakuje u tegle i preliva se sa tim prelivom gde ima sirće, so, šećer, vinobran i uglavnom ide med. Što se tiče ajvara, ajvar, znači ispečemo papriku, oljuštimo, izmeljemo i onda imamo proces kuvanja gde dodajemo uglavnom samo so, šećer i ulje što nam je potrebno. Imamo proceduru gde kuvamo ajvar i to je to. Pakujemo ga u tegle, uglavnom ovih od 720 grama, ne više, i uglavnom šaljemo za kupcima, zavisnosti ili na kućnu adresu ili vozimo za Beograd, zavisnosti kako nam ko traži. Naravno, pasterizuju se svi proizvodi, ili tako? Da. Glavnom proces pasterizacije, zahvaljujući svim tim sastojcima i konzervans, na primjer, konzervans zamenjuje med ovde u ovom slučaju, gde to može da stoji, naravno, i više od godinu dana, to je proces konzervans.
Od koga se, što kaže krava, receptura krala, pod znacima navoda, da li je to po receptu naših baka ili je to nešto novi, neki za med, iskreno ja nisam čula, možda neko neće mi da kaže, evo vi niste nemoći. Uglavnom su sve to sakraveni recepti, da je ona nasljeđivala i od svoje majke i ovde starija sakrava, pošto je nas ovde sada u kući već 4 generacije, Dunja je 4. generacija, ali i od starije sakrave Ljubinke, Biljana takođe i ja sada skupljamo sve što nađemo i onda plasiramo da to bude što bolji proizvod. Evo vidim, ima tu i burići sa paprikom, to je za kupce, vjerojatno ima i takvih narudžbina, tako? Da, uglavnom kada neko hoće da to ostavlja za sobstvenu potrebu, idemo u buriće koji imaju, čini mi se, 15 litara i u njih pakujemo uglavnom crvenu papriku koju ostavljamo. Uglavnom, sve je ista procedura, samo što su veće količine. Devojka iz grada, Užičanka, nešto je osvojila tržište svojim proizvodima. Ponekad i tradicionalni potrošači budu sumnjičavi. Kako? Slatki proizvod u salatu, a nije šećer. Kada probaju, brzo razbiju sve predrasude. Dopune Đurkovićke i ostalu zimnicu prirodom, svim onim povrćem koje svako jelo čine lepšim i ukusnim. Verovatno i zbog toga nije bilo toliko teško osvojiti tržište. Najtraženiji je ubedljivo ajvar, a zatim somborka u tegli i dvoume se ljudi kada čuju kako to med u crvenoj paprici i zašto ljudi to stavljaju, šta to može. Međutim, mi smo otkrili da je med kao jedna zdrava poslastica gde ljudi svakodnevno koriste, dobra zamena za konzervans. I samim tim isto tako crvena paprika može duže da stoji. Šta je, da kažemo, tako najteže napraviti ili uopšte koliko je teška taj postupak, koliko to ili brz, sporo, kako to izgleda? Najteže mi je lično pada ajvar, zato što je ta procedura obrati papriku, dovesti je do kuće, očistiti je, ispeći, pa ponovo očistiti papriku, pa onda sameti, to je ubedljivo neka najteža, ali ovako najduži neki proces ide sa somborkom zato što mora da prenoći. Najmanje jednu noć, ne bih trebalo više od dve, ali eto, ta noć jedna je jako bitna da bi se upilo ceo tu taj kiselkasti i onda kada pakujemo u tegle dodajemo beli luk, šargarijepu i peršun, da dodaju taj neki šmek. I gde najčešće odlazi gružanski ajvar i paprika? Gde su to, gde je, da kažemo, tržište, gde je najviše tražena? Pa, ubedljivo je Beograd dominantan. Oni ljudi, ne znam, da li su željni domaćih proizvoda, ali ubedljivo je Beograd dominira, a naravno i lokalno stanovništvo Kragujevca. Također šaljemo i za Užice kod mojih roditelja, također traže ljudi to. Da li je danas lakše kupiti ili je lakše napraviti, pa ne znam baš, ali ja nekako sam najveći ljubitelj domaćih proizvoda i onda smo krenuli sa tim. Da li vi ste zapravo prvu godinu krenuli sa ovom preradom, proda se, očito sve, imalo bi prostora za još, ili da? Pa, ljudi masovno traže i sve više traže i ajvar i somborku. U somborku mnogo su se ljudi dvoumili zbog te njene ljutine i dok ljudi ne probaju. Onda kad probaju da shvate da tu baš nije toliko ljuta, to može da ide jako lepa poslastica uz meso. Tako da ljudi masovno traže i somborku i ajvar i stvarno, uglavnom su to neki dominantni proizvodi gde su somborka i ajvar, da kažem, taj vrh. Dakle, nije teško savladati ovaj posao, rado ti si mlada osoba, koliko godina imaš, izvini, ako nije tajna? Nije tajna, ja imam 24 godine. Videla je Radmila i druge poslovne mogućnosti u Čestinu, zasigurno i ostvarljive, s obzirom na to da su se ona, njen suprug i pomoć prijatelja
već pokazali kao dobitna kombinacija. Ja sam došla da živim na selo, prvenstveno iz ljubavi prema Nikoli, a kasnije i samo mesto gde se mi trenutno nalazimo jako je lijepo i područje je baš između dva grada, Kraljevo i Kragujevac, i smatram da je to neki dobra pozicija i da treba dobro iskoristiti, pa makar sutra i za neki turizam. Meni je nekako ovde sve priraslo srcu i meni je sve lepo, tako da ne znam, valjda treba možda malo se zaljubiti. Kako ne bi bili zaljubljeni i oni koji su odrasli na selu? Izgleda da od malih nogu nisu gubili vreme. Njihova iskustva nikako nisu pesimistična, samo navode na razmišljanje i temeljnost. Ozbiljan pristup svakom poslu koji donosi korist. Isplati se, ali na poljoprivredi, sada, u poljoprivredi treba, morate biti vešti i u nabavci repromaterijala i u plasiranju proizvoda. Nije više proizvedeš, odneseš i prodaš. Ne, nije to to više. Poruka bi možda i bila da svako treba da se proba sam da nešto proizvede, ne mislim samo na poljoprivredu, nego uopšte sam da bude svoj neki, da kažemo, gazda, odnosno da pokrene nešto svoje, da proba da na taj način zarađuje, da prosto ne zavisi ni od koga, nego da on bude sam krojač svoje neke sudbine i toga što radi i zarađuje. Momci imaju svoja viđenja, a Radmila iznova preporučuje pravi začin. Nikako nije fraza. I kada ga ima u dovoljnim dozama i kada ga je previše, uvek je delotvoran. Mislim da mora da se zaljubiš generalno u sve što u životu radiš, da moraš da se zaljubiš da bi to voleo i radio i da bi mogao da prebrodiš sve prepreke. Nikola i Radmila Đurković i Nenad Ostojić. Dva diplomirane inženjera poljoprivrede i pojačanje u pripremi zimnice. Zajedno imaju samo 66 godina, a već su pokrenuli nešto novo u svom kraju, uzgoj paprike na veliko. Jesen je dobro osvojila, ali se i oni i potrošači nadaju da nije kasno ni za svež, ni za gotov proizvod. Samo da vreme posluži. Mi se ovde nadamo berbi sve do kraja oktobra, do prve slane, što bi rekli. Zadnjih godina se je pojavljivala početkom novembra, to je to. Sponzor emisije Dunav osiguranje.